kako ste, naravno ja sam ipak dobrodošli u jedan od najinteresantnijih vlogova broj 4. Wow, kako ste ljudi, šta radite, dobrodošli u jedan od novih vlogova na naravno YouTube kanalu. Inače, danas idem sa jednim obožavateljem, jednim mojim fanom, da se upoznam, tako da on je iz Pirota, veliki stvarno pozdrav za njega. Sad ćemo mi da krenemo, tako da kamerman Veljko Madić je tu sa nama. Ako želite još ovakvih vlogova, idem, znači 2000 lajkova i nastavak vlogova, krećemo da radimo sa tim burazerom, on je smislio neke planove, tako da možemo da krenemo. Idemo, ajde! Idem mnogo hladno, tako da sad ćemo idemo da radimo jedan dobar vlog, da snimimo, tako da... vidimo se kada budemo stigli u rekord. Idemo polako, znači ićemo sad malo da vidimo kako je stanje. Vidite, imate ovdje sneg, znači pa je dobar sneg. Mislim, nije baš... Gađa u banderu. Ne! Gađa! Ja, kaj brat! Ljudi, znači idemo mi polako, znači ovdje pao napolje, pao jedan od najlepših snegova, mislim ono kao malo pada, iskreno, ali meni je dar, ja volim sneg, tako da ja sam malo uzbuđen kad radim vlogove, tako da ići ćemo mi polako, samo nemoj me gađaš, molim te Veljo. Vidite, Veljko pravi, gađi u nebo, da vide ljudi, aj. Evo imamo. Ba, vidjelo se. Ljudi, vidimo se čim budemo stigli, znači idemo što pre do tog burazera, čeka nas ispred rekorda. I onda ćemo da ga usnimamo i popričat ćemo, jest ćemo nešto u rekord, tamo u Pirotu. Ljudi, čim budemo stigli? Velja, jesi tu? Približavamo se osnovnoj školi, da vam pokažemo, znači vidite tamo, evo ga moj brat uzbuđeni, znači, uzbuđeni. Teo sam samo da vam kažem, mnogo ste, vidim da ste dosta radili reakcije, pogotovo da se zahvalimo Simiju, da se zahvalimo svim youtuberima koji rade reakcije na moje vlogove. Ako želite bilo kakav unboxing, pišite dole ljudi u komentarima, ja ću ovdje da skočim. Uha! Evo ga Velja! Ej ljudi! Ej! Gađa Veljko Patlić! Da, nisi htjela. E, idemo ljudi polako, znači približavamo se osnovnoj školi. Ne gađaj dušo! Ljudi, kao što vidite, znači stigli smo polako do osnovne škole, tu su đaci, tamo uče. Nećemo mi da ulazimo unutra, ništa da snimamo. Ali eto, vidite i sami, znači idemo kod jednog burazera da ga upoznamo. On mi se javio danas na Viber. Spirota je veliki pozdrav za tog burazera, znam ga onako iz viđenja. Ljubi ga brat. A teo sam još malo da se upoznam s njim, sam ga zaboravio, pa zaboravio sam lik. E, polako idemo ljudi, idemo polako do, približavamo se gradu. Znači vidimo se čim budemo stigli do rekorda, znači tačno malo smo odužili. Znači da ljudi, sad ću da prinkam Mihajla, kao da vezam pertle. Sad ću da vidim se, a gačko ću ga sa grudve. Evo ništa za ovo! Mihajlo, znaš šta? Moj gađu. Jesi snimao? Jesam! Good prank, bro! To je bio prank. Ljudi, vidimo se čim budemo stigli do rekorda. Inače, da ljudi, vi komentarišite u komentarima da li hoćete da snimamo možda preko vikenda klip kako se ja, Matija i Mihajlo, moj brat, grudvamo. Da, ako želite taj video, bacite komentar. Vidite kakav je ovaj dar prema ovom vlogu, znači mi idemo polako, šetamo. Znači, vidite, znači, meni se mnogo sviđa, zato što, prvi mi Veljo kameru, molim. Ljudi, kao što vidite, znači, idemo mi polako u grada, znači, idemo polako, znači, da se možemo upoznamo s tim burazerom, vidite, samo snimim da vide oni ovu reku Nišav, inače, i vidite ovaj dar, to je sneg, tako da, hvala vam ljudi puno na ogromnoj podršci, ja sam stavio malo masku, vidite, zbog... ove situacije nećemo da pričamo šta, idemo polako ljudi, znači idemo polako da šetamo. Vidite tamo, znači sad ćemo da vidimo što ćemo da radimo i čim budemo stigli pokazujemo, znači rekord. Znači rekord vam pokazujemo gdje ćemo jesti s burazerom, da se malo popričamo, on mi se javio na Viber, kaže sjećaš se ti si bio u vrtiću, rekao ja se ne sjećam, čim sam ga vidio odmah sam ga prepoznao. Ljudi, vidimo se čim budemo stigli do rekorda. Ljudi! Napolje je opasan saobraćaj, vidite tamo su ljudi počeli da krase, evo tu su stanovnici, ovdje imamo neke radnje, nešto slično, znači idemo što ljudi, što pre da završimo ovo, znači idemo sa burazerom, ja jedva čekam da ga upoznam, to je ljudi moj obožavatelj. Ljudi, daj ne gađem ovog Mihajlovog obožavatelja sa grudom. Ne, pišite dalo kome. Ljudi, šalim se, nemoj da gađaš to, mi je burazer, moram ga spočiti. Ali ovo, brate, gle, kako je? Vidite, kugla.
kugla s Legom. Ljudi, evo vidite, tamo se otvorio, imate neke, stavljamo reklame, nešto slično. Napolju je opasan sneg i opasni pljuskovi. Tako da ljudi, jedva čekam da što pre stignemo sa tim burazerom. Uskoro se približavamo rekordu, treba nam još minimum 2-3 minuta. Znači, ako gleda ovaj burazer, on je tu, tako da on će pogledati sigurno ovaj video i sve. Ovo su ljudi, ovo su neke radnje. Znači, morat ću što pre malo ranije da zoomiram. Mislim, ovdje idemo tu. Polako ljudi, malo ćemo da hodamo. Ljudi, evo vidite, sabrćaj i sve ostalo. Vidimo se čim budemo stigli u... Ljudi! Pišite komentare šta radim sa ovom grudu. Da, obavezno. Ja da ga ću manjiti. Sekunda ljudi, daj mi ruku. Ovo mi je brother, mora da pređemo ljudi u ulicu. Tako da vidimo se čim budemo stigli. Ostalo do rekorda, tako da ćemo obavezno doći do burazera, da ga upoznam, da vidimo kako šta. Izvinite, malo preterujem u vlogu, ali evo, mi smo tu, skoro nam treba minut, dva do rekorda, tako da sad ćemo... Baš sad i ne vidio. Idemo, krećemo ljudi. Trenutno je brat mog u vlogu, gdje si brat? Kako ga? Jel ti smeta što snim? Ne. Ne, ljudi, kao što vidite, evo ga buraz, sad ćemo ići malo do rekord, snimit ćemo kako jedemo i to je to, vidimo se. Ajde, malo pomeri ovaj, mi smo ovo trenutno jeli. Meni je ovo malo ostalo da jedem, ali ne znam da li ću pojesti. Evo ga, moj buraz, tu je trenutno s nama. Ako želite još klikovati s njim, bavite ljudi like, ovo mi je jedan od boljih prijatelja. Znači, mi smo se, sad smo se tek upoznali. Znači, mada mi je on nekako poznat, razumete, ali upoznali smo se. Ljudi, vidimo se, danas idemo polako na picu. Pa ćemo i to vam snimiti i vidimo se. Evo nas tu sa burazerom, tako da mi smo sad trenutno jeli, bili smo i... Pokaži rekord, mada ne mora da to sve. Vidite, tu smo mi jeli u rekord. Ako želite, naravno, idemo sad polako da idemo na picu, da jedemo malo onako, da chillamo, da popričamo i ja ću vam poslije na kraju vloga ispričati sve kako je bilo, tako da vidimo se. Ćao! Ljudi, mi ćemo ovdje, mi smo trenutno jeli, znači, znate ono, već, evo, brat moj jede trenutno. Ljudi, ja se stvarno nadam da ste vi u ovom vlogu uživali. Ako želite još ovakvih vlogova s ovim burazerom, znači, upoznali smo se, jeli smo. Mi smo neke kadrove snimili zato što baš nismo imali vremena, morali smo da idemo da se upoznamo, da popričamo o nekim privatnim stvarima. Ako želite još ovakvih klipova, lajkajte, šerajte, subscribeujte se, brate, to imaš za kraj, za kraj. Like, share, subscribe. Vidimo se, momci. Ćao!